Dobar dan, dragi gledaoci. Evo nas u još jednoj emisiji Iza bečkih fasada. Kao i uvek, otvoreno za sva pitanja i za sve teme. Kako je biti najmlađi predsednik Centralnog savjeta Srba u Austriji, reći će nam moj današnji gost, Aleksandar Miljković. Dobar dan, Aleksandre. Dobar dan, hvala na pozivu. Hvala što si nam došao. Prvo pitanje, odmah ovako, kako si ti kao mlad jedan gospodin došao na to mesto predsednika Centralnog savjeta Srba? Pa, znate šta, to je jedna veoma zanimljiva i duga priča. Ja sam počeo 2014. godine. Tad sam još bio u Austrijsko-srpskom društvu. Ja sam od uvek imao neko interesovanje prema istoriji, prema politici. Te 2014. godine sam još bio u gimnaziji. I znao sam jednog gospodina, doktora, preko Facebooka. I nisam ga nikada lično upoznao, ali mi smo se družili tu na Facebooku i jednog dana ja rešio, ajde da mu pišem tu nešto, da se uključi malo, pošto sam vidio da u tom austrijsko-srpskom društvu ima i neka omladina i rekao sam sebi, ja bi tu mogao da se pridružim. I onda sam tamo ušao, bio tamo u omladini nekih godinu dana, otprilike, ali ništa tu nije bilo sad posebno. I jednog dana doktor dolazi i kaže, napustit ćemo... A ko je taj doktor? Mislim, doktor, ali... Pa, doktor je bio predsednik tog udruženja. Pa... Da ga imenujem? Pa, naravno. Dobro, radi se o doktoru Marku Stijakoviću. On je bio predsednik tog austrijsko-srpskog društva, dok nije rešio da napusti to društvo. I mi smo napustili to društvo, znači i on, ja i još dvojica ili trojica nas, i došao je sa idejom da napravimo novo udruženje. I pozvao nas je na sastanak, to je bio jul 2015. godine. Bilo nas je, Boga mi, 15-16. U toj nekoj prostoriji, u Lindengase, i kaže, mi smo nova organizacija, krovna organizacija, postaćemo, tako reći, vrhovni Srbi, jeli? Vrhovni Srbi. Nije to izjavio, ali na to je on mislio. I tako, mi smo onda, to udruženje se napravilo. Mi smo imali na početku 3 predsednika, 2 zamenika predsednika, blagajnika, zamenika blagajnika, sekretara, zamenika sekretara. A koliko ste imali članova? Pa, toliko. Za potpis, da bi se išlo u Bundespolizei, da se predaje udruženje, potreban je neki broj potpisa sa adresom i tako dalje. I mi smo sakupili to na tom sastanku, prvom nekom. I na svakom narednom sastanku sve nas je bilo manje i manje. Manje i manje. Odnesto ovaj, pa ovaj, pa onaj. Međutim, što sam hteo da kažem za taj upravni odbor. Naš upravni odbor je izgledao kao, maltene, kao savet bezbednosti. Sa 3 predsednika, 2 zamenika, blagajnika, zamenika i tako dalje. Pa to znači, da ste vi ovako bili prilično ozbiljni u toj pa, nameri da to osnujete. Ali kako je došlo do napuštanja doktora, zašto je napustio Savjet Srba, kad je već tako sve bilo dobro organizovano? Znate šta, priča je bila veoma zanimljiva i interesantna. Mi svi znamo da je doktor imao uvek neku moć da zavodi ljude, da priča lepo, priča više jezika, školovan je, pametan je. I naši sastanci su izgledali maltene kao predavanja na fakultetu. Znači, mi se tamo okupimo, on stoji na čelu i priča. A s čemu vam priča? Priča o raznim stvarima, na primer, uglavnom je priča o planovima. Uradit ćemo ovo i ovo, pa ovo i ovo. Šta konkretno, na što se... Pa mi ćemo da budemo ta glavna organizacija u Beču, ovi propadaju, oni drugi propadaju. Ali šta je vaša ideja bila? Zašto je osnovano prvo to društvo i... Pa tadašnja, moram da napomenem da tadašnja i sadašnja ideja se razlikuju. Ali tadašnja ideja njegova
je bila eto da mi budemo to novo udruženje sa osobama koji nisu poznati, iskompromitovani. To je on smatrao tako, mada je on bio na čelu, tako da i nije ispalo baš tako. I kao što sam rekao, uglavnom su to bile samo prazne priče. On je ispao prodavalac magle. Ali recimo, kada bude taj sastanak, šta je bila ideja njegova? Da li da pomogne Srbima u Beču? Da li... Naravno, on je hteo da pomogne Srbima u Beču, da jača odnose između Srbije i Austrije, da bude tu neki partner u pristupanju Srbije u Evropsku uniju, mm-hmm. jer on ima nešto iz Skupštine Srbije, da je on jedini saradnik Srbije i Austrije. Da. To mu je bilo Srbe tamo u Evropu, na zidu jel? Dana. Mm-hmm. Znači, to je prvenstveno znači, politički kažem, status Srba u Austriji. Za mene kao klinca tada od 18-19 godina, znači pre 2-3 godine, ja rekao, ovo je stravo, ovo je super, ovo čovjek nas vodi i tako dalje. Međutim, stvari su se brzo promenile. Ono što stoji je da je doktor imao svoje kontakte, da smo mi bili pozvani, na primjer, u diplomatsku akademiju na prijem srpske ambasade. Ja tamo išao, rekao, jajmo te šta je. Mm. Tamo vojni ataše i predstavnici neki, pa iz Gemeinderat, mm-hmm. ovo, pa ono, rekao, svaka čast. Međutim, dođe ta godina 2017. i Marka nema. Kako nema? Pa eto, ne javlja se. Mi smo tu imali naše sastanke i dalje, ali teško je bilo bez njega, jer on je stvorio takav ambijent i takvu atmosferu da je sve zavisilo od njega. Pa je li on vam dao objašnjenje zašto njega nema? Pa, išlo je tako. Naprimjer, Boris je moj sadašnji sekretar, tada je isto bio običan član, i mi smo planirali da se sastanemo. Ajde, šta ćemo, nismo imali sastanak mjesecima. Mm-hmm. I pišemo Marku, ej, u nekoj gužvi sam, ne mogu. Mm-hmm. Na putu sam, ne mogu. U Beogradu sam, ne mogu. Posao, ovo, ono, ne mogu. I tako, znači, zavlačenje mesecima, nema ga. Mm-hmm. A ko je finansirao to društvo? Svako društvo, svaka organizacija mora da ima izvor primanja? Pa mi tada nismo imali neki izvor primanja, jer nismo organizovali ništa da bi nam bili potrebne primanja. Primanja nisu bila potrebna jer nismo organizovali ništa. Kao što sam rekao, uglavnom smo se samo sastajali. Sastajali. Pa za to vreme vašeg sastajanja i za to vreme, da li je, kakva je bila situacija u toj srpskoj zajednici? Da li je to bilo složno, nesložno? Mislite u našoj? Pa, naravno, da, u toj, pre svega, srpsko-austrijskoj zajednici, pa posle s centralnom savjetu. Pa u austrijsko-srpskom društvu je na kraju i nije bilo tako složno. On je imao neke nesuglasice sa Petrom Đokićem, to je neki advokat. U vezi čega? Ne znam u vezi čega. Znam da se posvađali i da je on nakon toga rešio da napusti. Mm-hmm. Ne smatrate vi da je to društvo bilo legalno? Ne znam sad. Jel smatrate da je ta neka uloga gospodina Marka bila ta da Srbe uvede u Evropu, da li vi smatrate da je to legalno? Pa sada, pitanje je uvek ko je njemu dao za pravo da vodi nekog u Evropsku uniju. Ali ja tada nisam razmišljao o tome jer nismo ga svi smatrali kao, ne znam, kao nekog boga. Vi ste vrlo mladi. Da. Šta je vas zadržalo toj organizaciji? Da li entuzijazam, da li možda malo politička eksponacija, popularnost? Ne, uglavnom je to bio neki entuzijazam, neka moja motivacija i poenta je bila za mene da sam stalno upoznavao neke ljude koje inače ne bi imao prilike da upoznam. Sad ja sam i sada i tada upoznao ljude i to je za mene bilo uvek vrednije nego sad neke pare ili neka politička funkcija. Sad ja imam 20 godina gde ja koju političku funkciju bi ja mogao da ispunim. A ovako, koji su vaši planovi, na koji nivo vi želite da podignete tu zajednicu? Na viši nivo nego sada. To bi već bilo dovoljno. Trenutna situacija je teška.
I meni je cilj da uglavnom prikupimo nove članove i to je za mene najteži posao. Kako ste se vi rastali od gospodina Stijakovića? Da li je to bilo u prijateljskim odnosima ili je to bilo nekih iskrica? Nije baš bilo u prijateljskim odnosima. To se sve izdešavalo na leto 2017. godine. Ja sam tada bio u Srbiji na odmoru i mi smo planirali humanitarni turnir sa teniskim klubom AS, čiji je predsjednik Momčo Jovanović, on je nedavno bio gost ovdje. Da. Ja kod njega isto igram tenis, dobar moj prijatelj, i mi smo planirali teniski turnir, humanitarni turnir, i vodili smo razgovore sa upravom 11. becirka, to je gospodin Štadler, on je becirksvoštija i on pripada partiji FP. I mi smo se tu sastali s njim, preko e-maila sam ja to sve organizovao. Pre nego što sam pošao za Srbiju, išao u Sankt Ana Kinderspital da nam oni daju reklamni materijal i tako dalje. Turnir je bio zakazan za 2. septembar. I zove doktor Borisa, mog sekretara, i kaže: kako ste mogli, ja nisam znao za to, zašto sa FP, ja to neću, brišite to, brišite odmah. A zašto problem FP? Pa zato što je Marko bio u nekoj svađi sa tom partijom i jednostavno je on je mislio da je stvorio takav ambijent da bez njega ništa ne može. A Boris i ja smo rešili da radimo dalje jer smo hteli da to udruženje vodimo na veći nivo i bez njega. Dobro, vi ste sada sami se ostali sa sekretarom Borisom. Ti vaši prvi samostalni koraci, je bilo tu nekih podmetanja, je li to bilo osporavanja od starijih članova, od neki bivši članova? Bilo je. To je onda išlo tako da smo Boris i ja rešili da tako više ne može, da mora doći do promjene statuta. I ja sam tad bio jedan od 3 predsjednika. Znači, bili smo Marko, ja i još neka žena koja je koja se bavi sa event managementom, ali ona je došla 2 puta možda. Ali je ipak bila predsjednica. Predsjednica, Da, jedna od nas trojice. I ja kao jedan od predsjednika sam imao pravo da sazovem vanrednu sednicu. I ja sam tu vanrednu sednicu zakazao za neki 25. septembar o promjeni statuta i tako dalje i tako dalje. Marko se nije pojavio, ali je rekao da šta god mi budemo odlučili, da je on protiv toga i da se on vidi, da se on ne vidi više u toj nekoj priči. I onda na tom sastanku, znači upravni odbor, nas je bilo 7 tamo, 7 i ja 8. I oni su vas proglasili predsjednikom? Da, mi smo promijenili statut, ja sam postao predsjednik, eto, ni kriv ni dužan. I tako smo rešili problem Marka i nedugo zatim sam dobio poruke od njega: kako si mogao, što mi to radiš iza leđa, ja sam te uveo u politiku. Bilo tu nekih pretećih poruka? Pa nije bilo pretećih poruka, ali je bilo priča da smo Boris i ja dobili 40.000 evra, pa 100.000 evra od Bore, od ne znam od koga, da ga izbacimo, da je to neka velika zavera. I mislim, ja da sam dobio 40.000 evra, meni bi svirao Borko Radivojević. A dobijate sada od nekoga možda finansijsku pomoć? Nema nikakve financijske pomoći. Mi imamo tu mogućnost da predamo za subvencije u Rathausu, međutim, ja mislim da nismo još na tom nivou da bi dobili subvencije. Ali u nekoj budućnosti, kao što bi Vučić rekao, za 2-3 godine. Za 2-3 godine. Dobro, subvencije kada se traže od Rathausa, vi morate imati neki program. Da, tu mora da postoji program i plan za neku određenu godinu. I onda oni šta bi, recimo, eto, bio vaš plan za početak? Pa eto, za početak, kao što sam rekao, pre nego što uopšte predam ili uopšte razmišljam o tome, nama trebaju novi članovi. Kao što sam rekao, jer Boris i ja i naš blagajnik, koji isto izrazio želju da želi da napusti udruženje, zbog tog glavnog našeg problema, da je i on mislio da će kroz Marka da dođe do neke političke funkcije i samim tim do novca.
I to je glavni problem. Vi morate da nađete ljude koji će doći na sastanke, a da nemaju nikakve pare i da u prvi mah nemaju ništa od toga. Znači, ja se sećam još tada kad sam bio u Austrijsko-srpskom društvu. Trebali su nam neki ljudi da pomognu. Ja pitam moje drugare, ajde, dođi, pomogni. Od svih sam dobio isti odgovor. Pa jel ima neka para? Rekao, nema, a onda ne mogu. Aha. Centralni savjet Srba u Austriji. Zašto Centralni savjet Srba? Pa eto, to je isto bila ideja doktora. Postoji Centralni savjet Srba u Nemačkoj. Oni se zovu CSD. I postoji Centralni savjet Jevreja, isto u Austriji. I Marko je tada došao do neke ideje da bi to bilo dobro ime, jer jeli, nema ništa većeg nego Centralni savjet. Znači, mislim, Srbi idu u nebo. Znači, mi smo mi, glavni, nema dalje. Došli smo iz Vasione i u Vasionu se vraćamo. Tako je. Da li naša omladina ima nekog interesa, osim novčanog, da li imaš osjećaj da naša omladina uopšte ima neku želju da objedini naš narod, da se druže, da nešto pomognu ovoj srpskoj zajednici u Beču, ili je to strogo vezano samo za materijalnu korist? Omladina nema nikakav interes. Znači, interes omladine je novac i alkohol. I tu se priča završava. Smatraš li da bi ti mogao nešto da pokreneš, da im promeniš interese, ideje? Ne verujem. Iskreno, ja sam pesimista, ne verujem. Ima tu pojedinih debila kao ja koji bi se bavili takvim poslom. Evo, imamo jednog mladića, on nam trenutno radi sajt, on je završio školu grafičkog dizajna. Ali... Jeste morali i te stranice, Facebook ili bilo koje oblik društvenog pojavljivanja, ste morali to iz početka sami morali da radite? Morali smo, da. Mi smo tada, kad je Marko već bio, tako reći, izbačen iz udruženja, mi smo poslali poruku da nam preda domain websitea i lozinku od Facebooka, jel, što je isto zanimljivo. Jedino je on imao pristup i sajtu i Facebook sajtu. Znači, sva korespondencija koja je postojala između njega i Bog zna koga, mi nismo imali nikakvih informacija o tome. Međutim, on je onda izbrisao i web stranicu i Facebook sajt. Facebook sajt je imao 1600 lajkova, što za naš prostor ovde nije mali broj. Pa su morali novi Facebook sajt da napravimo, koji sada ima 50 lajkova. I web stranica je sada u... Dobro, rekli ste da ste pesimista. Zašto onda ste predsjednik takvog jednog udruženja ako nemate ni malo pozitivan stav i nadu da će to uspjeti? Pa, imam pozitivan stav o ovome što ja radim i o udruženju. Ali pesimističan stav imam jedino u omladini. Pošto ja sam odrastao u Otakringu i... Znam sve i svašta, znam svakakve ljude i znam koji su njihovi interesi. Interesi mojih prijatelja, isto. Znači, tu se radi o novcu i o gradu, taj poznati grad. Pa evo, u Beču ne postoji samo Centralni savjet Srba, postoje mnoge druge organizacije, a upravo si rekao da naša omladina apsolutno nema nikakav interes, niti ga to zanima. Kako onda opstaju te organizacije po Beču? Ko su članovi? I šta te organizacije onda rade? Koga zastupaju ako to nikog ne interesuje? Dobro pitanje. Pa, zašto opstaju? Opstaju zato što su isti ljudi na čelima nekih udruženja već 20 godina i jače. I često, verovatno, i protiv statuta. Jer na svake četiri, kod nas je tako da nakon 4 godina mi opet imamo vanrednu sednicu gde će se odlučivati da li sam ja sposoban da i dalje vodim udruženje ili se našao neki sposobniji od mene. Kako opstaju? Ja ne znam kako opstaju, ali tu su. I ne nameravaju da odu. Rekli ste za pomoć finansijsku mora se napraviti plan i pretpostavljam da taj plan treba da se sprovede u delo. Naravno. Pa da li te organizacije sprovode te planove u delo? Pa,
Delimično, ali znamo svi šta se radi sa subvencijama i... Šta se radi sa subvencijama? Postavljaju se tu neke satnice, Bog zna koje, 100 evra po satu ili... Nemam tačnu informaciju koliko, ali zna se da se uzimaju subvencije i da se više od 50% tih subvencija koriste za sopstvene usluge. Sopstvene usluge? Da. Pa ovako, ima nekih organizacija, nije važno, daju roditelji, nadaju se nečem i misle da je to za njihovu decu. Da li su ti ljudi svesni šta se tu u stvari događa? Ja mislim da nisu. Jer da imaju savesti, da bi bili svesni, mislim da ne bi dozvoljavali svojoj deci da se pridruže takvim ljudima. Međutim... A kako onda oni imaju tu moć ubeđivanja i kako ti ljudi nasedaju na to? Zašto recimo njima veruju, a vama kao mladom čovjeku ne veruju? Pa jer to su uglavnom ljudi, evo, 50 i kusur godina koji su već bili u dve, tri partije, preletači, tako reći, pa... I roditelji se nadaju da će oni da guraju decu u neku partiju i u neku funkciju. Vi ste ovdje rođeni, je li tako? Jesam, da. Da li omladina u Beču ima bilo kakve interese za srpsku kulturu, događanje u Srbiji, osim estradnih događanja? Pa, upravo sam hteo da kažem, za kulturu imaju interes Đani, Mitar Mirić, Šaban, Jaša, Riče, tako dalje. Pa, slabije. Znači, šta bi ja tu mogao da kažem? Kako biste vi to izmenili, evo recimo? Sad da vam neko da mogućnost... Volio bi da kažem šta interesuje omladinu sem novce i tako dalje. Preko nedelje se radi ili se ide u školu, a čeka se vikend. Onda dođe taj vikend, petak, gde ćemo, ajmo... Viva, mada Viva je postala sad malo... Nije interesantna, evo. Posjećena, da. Trezor ili sad se otvara neki novi klub, Iceberg se zove. I sve je to prezentacija. Šta hoću da kažem sa tim? Naprimer, ljudi idu u klub i slikaju flaše. Ostavljaju na story. Sad, zašto bi neko slikao flašu u klubu? Ne znam, jer je na fakultetu umetnosti, pa ne znam, tamno je u klubu, flaša svetla i sad tako nešto. On slika tu flašu da bi se videlo sad na Instagramu, jer Instagram je jelde postao popularniji od Facebooka. Ova ima pare, kupuje Dom Perignon u klubovima. Međutim, niko se ne pita odakle dođu te pare. Znači, roditelji te dece uglavnom rade 40 sati, rintaju na baušteli da bi dali deci da imaju da slikaju flaše i da nose majice, Armani, Discord. Ja mislim da je to i greška roditelja. Ali, zašto? To je to su neke moje nebuloze, ali možda ima malo istine u tome. Jel imate želju da to promenite? Pa imam samo i pitanje kako to promeniti. Jer problem je isto u roditeljima. Ta generacija po meni, 60 i neka godina do 75. neke, su često odrasli bez roditelja. Tako i moj otac odrastao uglavnom bez roditelja, jer su roditelji išli tada za boljim životom, jeli, u inostranstvo. Moji su tada otišli za Francusku i tako je tim roditeljima falila ta ljubav kod kuće. I sada oni kod svoje dece gledaju da tu ljubav koja je njima falila, da nadoknade. Pod svaku cenu. I tako kupuju deci sve i svašta, Audi, Mercedese, farmerke od 800 evra. I problem sa tom decom je onda da oni ne moraju ništa da steknu. Kupio im tata auto, deda im kupio stan, garderobu kupuje baba i onda ta deca nemaju nikakve interese, jer već sve u životu imaju. Evo, Centralni savjet Srba, koji si ti predsjednik, vi bi mogli, na primjer, da promenite nešto. Jer deca ipak gledaju ono što su radili stariji. Pitanje je, da li želiš i da li možeš da promeniš pogled ili stav ove dece u Austriji? Pa želim, naravno, ali da li mogu, to je već drugo pitanje. Tu se mora stvoriti neki ambijent koji je interesantan za omladinu.
šta bi to bilo? Osim kafića i estrade. Šta bi to bilo? Sada da mi organizujemo... Evo, vaš doktor Marko Stijaković je bio vrlo cijenjen i ugledan kod naših ljudi, a nije bila u pitanju kafana. Ljudi su mu verovali, iako nije bilo razloga da se veruje. Jesu, ali sada recimo, na primjer, da mi organizujemo književno veče. Da li vi mislite da bi došlo omladina? Ne verujem, ne bi došlo niko. Ili, sada znam da je Srpski centar, to isto jedno udruženje, s njima imamo dobru saradnju. Oni su organizovali jednu izložbu i isto tako. Slaba posjećenost. Jednostavno, ja mislim da nas Srbe ovde, pogotovo mlađe generacije, kultura slabo interesuje. I da bi jedino mogli da se aktiviraju uz razne roštiljade i folklorijade. Pa dobro, vi sad morate da predate recimo magistratu plan, program, šta bi vi radili. Vi meni još uvijek niste rekli kakav je to konkretno program i na što se taj konkretno program odnosi. Evo recimo, jedna od tema bi bila kultura. Pa naravno, ako bi mi sada recimo predali taj program, on bi sadržao naravno razne manifestacije u oblasti kulture, negovanja jezika, tradicije, folklora i tako dalje. Znači, ja nemam nikakav interes da iz bilo kakvih subvencija izvlačim neke pare za sebe, zato što to meni nije jedina profesija. Ja studiram, trenutno radim civildins, posle studiram na fakultetu, tako da nisam kao neki koji se brčkaju po AMS-u, pa onda gledaju kako sebi da obezbeđuju život. Šta mislite, što je to tako? Mislim da je to tako zato što možda i mi imamo tu nesreću da su jednostavno u isto vreme došli pogrešni ljudi na čelo nekih organizacija. A možda je to neki genetski kod u Srba da smo mi jednostavno skloni ka tome kako bi došli do nekog novca, a da za to ništa ne radimo. To je sad ta dilema i adekvatan odgovor na to ne bi mogu da dam. Da li neko iz vaše generacije studira bilo koji fakultet koji se bavi umetnošću? Ne. Šta su uglavnom fakulteti koji se biraju kod naše omladine? Ako se uopšte biraju fakulteti... Ako se uopšte biraju. Onda su to uglavnom ekonomski fakultet i pedagoški za profesora. Mm-hmm. To su kod mog bivšeg razreda, to je uglavnom to ekonomski i poneki se usuđuje da upiše pravo, ali onda brzo i odustaje od toga. Mm-hmm. Kad dođeš u Srbiju, da li tebe omladina u Srbiji gleda drugačije, da li smatra da zato što smo mi ovde u Beču smo ipak možda malo kulturni, evropski orijentisani, ili nas gledaju malo drugačije? Pa, ja imam dosta prijatelja iz mog sela i iz grada Negotina, pošto mi živimo i na selu i u Negotinu, i to su uglavnom ljudi koji žive tamo. Jer ja imam dva brata od strica, i uglavnom sam se ja družio sa omladinom koja živi u Srbiji. Ja sa gastarbajterima dole slabo imam kontakt. Šta oni misle? Oni misle, naravno, oni koji nisu upoznati, koji nemaju nikog ovde, to je ta šablonska priča, mi ovde pare sa drveta uzimamo i tako dalje. Međutim, ta moja generacija koja je rođena ovde, mi imamo taj problem da u stvari ne pripadamo ni ovde, a ni tamo. Jer ja sam primetio u Srbiji, sad da li pijem pivo ispred zadruge i pričam o politici ili da li pričam sa, ne znam, sa dedom. Čim se dođe do nekih društvenih pitanja, oni uvek imaju tu kartu u džepu, pa šta ti znaš, ti ne živiš ovde. A ovde u Austriji, mi možemo da se pravimo Austrijanci koliko god hoćemo, da pričamo bez akcenta, da, ne znam, da pričamo dijalekt ili ne znam šta, uvek ćemo imati to iću prezimenu i uvek će nas staviti u neki niži... Jesi ti onako razočaran ponašanjem naših starijih u Beču? Pa, iskreno da kažem, i nisam baš, zato što su to
uglavnom ljudi koji nisu imali neko školovanje, koji su došli ovde... Evo recimo Marko Stijaković kaže da bi bio obrazovan čovjek. Pa i jeste. Si razočaran što ti nije pružio podršku koju si smatrao da treba da dobiješ? Pa nisam. Ja sam njemu zahvalan i nakon svega što je bilo, jer on me je uveo u sve to. Ali ono što je mene razočaralo je da se pokazalo da on je uvek nama dao tu neku sliku da su svi ostali loši i da je on ta jedina svetla tačka. Međutim, od kad je on otišao, ispostavilo se sve naopako. Nama su oduzeli prostorije koje smo delili sa Srpskim centrom zbog njega. Kad je on otišao, vratili nam prostorije. Ima tako isto jedna organizacija koja nije htjela da čuje za nas dok je on bio tu. On pođe, može, dođi, pričamo, nema ovog više, ajde. Znači, stvari su postale mnogo jednostavnije. Jer mene niko ne zna, ja nisam iskompromitovan, Boris nije iskompromitovan, nismo bili u nijednoj partiji, u nijednom udruženju. Aha, to znači ipak bez njega ste možda bolje prihvaćeni nego... Nemamo ta sredstva možda, ali je saradnja sa ostalim udruženjima mnogo bolja i mnogo jednostavnija. Ono što, ako mogu da dodam, ono što je mene isto razočaralo kod Marka je da je on očigledno imao neki interes i za to udruženje, za centralni savjet. Ja sam čuo jednu priču, do sad čuju se mnoge priče po Beču, ali ja sam čuo tu priču da je on dobio neki novac od jedne partije da sakuplja ljude i da te glasače jedne partije prebaci na jednu drugu partiju. Međutim, on je onda verovatno uvideo da od toga nema ništa i kida vela, nestao. To je priča koju sam ja čuo sad, možda i nešto drugo u pitanju, ali... Pa dobro, ja mislim da se on jedan put i kandidovao, ali tako? Bio nekoj političkoj strani. Pa ja sam ga više puta, on se kandidovao prvo u Crvenima i onda u toj pušačkoj partiji. Je li to bila neka fora ili je to bilo samo uz neku određenu materijalnu nadoknadu? Pa... S obzirom na to da su oni na izborima imali 0,002%... Koliko je to glasova konkretno? Nemam informaciju, ali znam da imate te Fuatsuk Stimmen, znači vi glasate za jednu partiju i možete da glasate za jednu osobu konkretno koja bi ušla u Saveznu skupštinu i on je tamo imao jedan glas. Jedan glas. Jeste vi primetili u udruženju da se on nešto materijalno, neću reći obogatio, ali da li materijalno bolje stajao nego ranije? Pa nisam to mogao da primetim zato što je Marko i pre našeg udruženja, on ima firmu svoju za neke sisteme prodaje aerodromima, koliko sam ja upućen i materijalno je on uvek stojao na nogama prilično dobro, tako da ja nisam mogu sada primijetiti neku razliku. Ali ko zna, nisam ugledao na konto. Pa ovako, da li ste vi za vreme pod Markom, da li je nešto ta organizacija Centralni savjet Srba, da li je stvarno nešto konkretno uradila za srpsku zajednicu? Nije. Baš ništa. Dok je on bio tu, ne. To su bile uglavnom prazne priče. Mislim, priče kao takve su bile fantastične. Ali dela nisu postojala. Na primjer, pao je neki ruski avion i mi šaljemo ruskoj ambasadi neko pismo. Bio... A gde su sve u tome Srbi u Austriji? Pa nigde, nisu nigde. Da li je neka pomoć, da li je urađeno nešto za naš bolji status ovde, za kulturni razvoj, za olakšanje, ne znam, viza, života, stanova? Sećam se da je on imao u planu da Srbi u Austriji dobijaju manjinska prava. To je neka njegova ideja bila, jer smo mi ovde... Dobijemo status manjine, jel? Da, kao što imaju Slovenci ili Hrvati. Međutim, ja mislim da je on onda isto video da to nije baš izvodljivo. I onda o tome jednostavno nije više pričao. Mislim, Marko je školovan čovjek, on zna kako... Šta je on po zanimanju? Stvarno, mislim, koja je njegova titula? On je doktor... Čega?
On je završio tehnički fakultet i znam da ima firmu za funk sisteme, znači prodaje aerodromima. I sad se, koliko sam ja čuo, prebacio na cyber security, znači... Sve u svemu, od cyber security nigde cyber Srba u Austriji i nikakvog programa za nas. Tako je. Šta je tebi smetalo i šta ti smeta u životu u Beču? Šta bi ti promenio kad bi imao mogućnost da promeniš? Šta je tebi lično smetalo? Od uvek? Sad, od uvek. Pa, meni je često smetalo te predrasude koje ponekad imaju neki Austrijanci. Naprimjer, često ja sada, oni kad čuju da ste iz Srbije ili nešto, uvek sam imao taj osjećaj da vas stavljaju u rang niže. Pa onda pričaju drugačije sa mnom, pa ne znam kako, pa... I ja sam onda uvek, to je meni onda bio neki inat, da sam se onda uvek pravio mnogo pametan, da im pokažem da sam ipak pametniji od njih i... Recimo, bilo je udruženje Srpsko-austrijsko prijateljstvo. Je li moguće to prijateljstvo? Jeste, po meni jeste. Da oni nas prihvate tako da smo mi, eto, isti. Pa ne baš isti, ali ja mislim da imamo dosta dodirnih tačaka, što sam isto primetio kad su mi organizovali humanitarni turnir. Znači, niko nije terao FPV da donira 1500 evra. Sad, neki su mi rekli, mislim, i rođeni otac mi je rekao, oni to rade zbog glasova. Ali na kraju krajeva opet su donirali. Sad, za koga ću ja da glasam u kabini ili vi ili ne znam ko, to oni ne mogu da znaju. Ali oni su donirali, mi ih zovemo i oni dođu. Oni su jedini koji dođu, koji pokažu taj neki interes. Ali na kraju krajeva to je politika. A što misliš ti kako nas Austrijanci gledaju? Pa, mislim da to zavisi isto od njihovog obrazovanja i od ljudi koji su oni upoznali. Sad neki Austrijanac, da je upoznao samo, na primjer, onu ženu na Brunnenmarktu koja kaže Ole nach Hause schicken pre 15 kusur godina, ili neko da upozna, ne znam, Darka ili vas ili mene, mislim da bi drugačije gledala na Srbe. Pa, evo, ako rekli ste da vam je FPV tako pomogao, dao neku donaciju za taj turnir. Za taj turnir, dali su podršku, doveli ljude. Je li to zato što FPV želi nama da pomogne ili zato što u toj stranci ipak ima naših ljudi? Pa, mislim da je više zato što ima naših ljudi. Znači, ono što stoji jeste da su oni gospodina Damljanovića doveli u Saveznu skupštinu Beča. I on je postao prvi Srbin koji je tamo ušao. Znamo da je SPS stavio naše ljude na izbornu listu, ali na 586. mesto da za 300 godina ne bi ušao u parlament. Tako da, bili kakvi bili, oni su nekog uveli i oni su dokazali bar malo. I to malo je više nego svi ostali da imaju taj neki interes. Pa evo, recimo, to bi možda za vašu organizaciju bila tema ili polje na kojem bi moglo malo više da se poradi, da ipak malo politički zažive Srbi u Beču. Pa, mislim da je to dobra ideja, ali... Ali? Pa, u praksi je uglavnom sve drugačije nego u teoriji, tako da. Zašto se naši ljudi jako slabo politički angažuju? Ja mislim zbog te neke nezainteresovanosti. Naši Srbi ovde više... Ili zato što nemaju materijalne koristi? Pa, mislim da je to neka kombinacija, da nemaju materijalne koristi, da ih ne interesuje baš politika, možda više politika u Srbiji nego politika ovde, i često i zbog manjka obrazovanja. Mislim, sad neko ko... Zbog manjka obrazovanja današnje omladine ili... Ne, ja pričam sad za ovu stariju generaciju. Za stariju generaciju. Koja je Srbija došla. Ova omladina i... Bila kakva bila, oni su već stigli na neki veći obrazovani nivo, idu na fakultete, završili gimnazije i od njih očekujem mnogo više, ali... Ali? Ali, kao što sam rekao, u tom polju sam pesimista. Pesimista. Pa se ovako zabrinete vi nekad
šta će biti sa nama u Beču? Da li ćemo izgubiti taj osjećaj za maticu, osjećaj šta smo poslali? Mislim da nećemo. O tome je baš Darko pričao u jednoj emisiji, da se mi nekako ne promenimo, zato što nam je Srbija mnogo blizu. Znači, malte ne sedite u auto i narednog dana ili nakon par sati, zavisi gde živite u Srbiji, vi ste već kući. Ako sada povučemo paralelu Srbiju u Americi, na primjer, često, prva generacija koja dolazi zna srpski, a deca slabo znaju, pa onda promenjuju ime, stavljaju na kraju CH, od Jove postaješ John i tako. Jel čitate vi našu literaturu? Pa čitam. Omladina druga, prijatelji? Ne. Ne. Iz mog okruženja ne. Oni čitaju ambalaže na flašama zaječarskog piva. Vrlo dobro rečeno. Evo ovako za kraj. Pošto ste rođeni ovde, da li vi imate osjećaj da pripadate više Austriji ili Srbiji? Srbiji. To sam od uvek rekao. Jednostavno zato što sam ja više uvek bio duže u Srbiji nego svi ostali moji drugari. Naprimjer, oni idu na 2 nedelje pa idu na more. Ja budala idem 3 meseca, nisam video more nikad. Bio sam kad sam bio mali, možda u Grčkoj par puta, ali inače ja uvek prvi došao, zadnji pošao. Uvek sam imao tu neku odgovornost, a da me niko nije terao, da se u školi svađam sa profesorima oko ratova, oko nemam pojma čega, da uvek nešto branim. I to kad osjećate, onda ne mogu da kažem da se osjećam više kao Austrijanac. Ja imam austrijski pasoš, ja sam rođen ovde, ja pričam nemački zato što sam odrastao ovde. Ali nikad neću moći da kažem da sam ja Austrijanac. To za mene nije moguće. Hvala ti u svakom slučaju što si bio moj gost. Hvala. Dragi gledaoci, evo čuli ste kako omladina u Beču živi, kako doživljava Maticu Srbiju i kako naša udruženja u ovom gradu preživljavaju. Do nekog sljedećeg gledanja, doviđenja.